Samo ti fali muško. Gdje mi je muško za kraj, pa ne znam nađi. Dovedi ga i obuđimo. Ja ću vam, ako neće još jetaš, sa višalicom ja ću šati. Ti mala, ti si mala. Ti se dođi vam. Edina. Gdje se Edina zove? Tu sam. Dođe pravo vaš drugi kate. Pop. Stojte. Evo, šta ti znači, ima sve što sam napravila, vidi. Pa znate se, pa što je sutra, to je pogledaš na mene. Osutra, eh? Ajde, ajde, doviđenja, čao. A čujem, reci Sanji i Paoli da mi moraju doći. Ne može se napamet odrediti. Važi, okej. To, dani. Luna je bila. Zar ti nisi bila? Pa ne, on pozna. Ti nisi bila. Ona se pravi luna da ona živlice. Ma što? Da je meni tu kapu. Ja ću raditi. Ispraznite pepeljere, a mene nije. Aj, kad mi nada bilo? Ne možete da mi da je. Da mi sad, da sad. Ne mi ne jedna, mogam još. Oh!
Hvala.